valjda taj put koji treba da se proširi. Jesi sigurno. Hajde da vidim dok ja mogu ovako. To je ta istorijska Delgošina njiv. Tu su mašine. Tu smo gazili blato. To je nasipano. Tu su nekad išli Piroćanci. To sad traže ovi ljudi da se proširi, da može tu da se kolima proći. To je taj put koji ide do dole. Pa bi onda ušli ovde. Evo ga, to ova žena nije dala da se tu preseče. I zato je stajalo. Ovo je super. Tu je Žarko dozvolio da se uđe u njegovo. A tu su ovi ljudi radili. Smo to blato gazili. Ajmo, majstore. Generacije Piroćanaca su odavde išlo u svoje vinograde. Evo, to je put. Ovo je čuvena Delgošina njiva gde smo se nekada sankali i skijali. Sankali, koji je umao se skijao i imao skije. One drvene. A ovo je taj put gdje su pokojni Ljubče Đurđa i mnogi stari Piroćanci išli do svojih vinograda. Kaže, ima lozje na Sarlah. To je bio prestiž. E sad, ovaj put treba se proširi, da se spoji sa ovim iz naselja i da ljudi idu gore do onog dela gde sam ja bio, gde se radi
i da tako nesmetano stignu do svojih vinograda, vikendica, do svog života. Eto, to je to. Drago mi je da se sve ovo završi i rekli su mi da će i ovo da se uradi. E sad to treba ovih 200-300 metara da uradi gradska uprava.